Dobar dan. Dobar dan. Ja sam Neš. Ja sam Branko Pejčić. Gospodine Branko, mi smo tu malo čas prisustvovali jednoj svečanosti. Danas je Sveti Pantelej, odnosno ta crkva nosi taj naziv i na današnji dan je zidana. I to je dan kada se svi oni koji su na bilo koji način vezani za ovo selo okupljaju ovde. I koliko ih ja vidim, Boga mi ovde ih ima dosta. Ovo je tradicija. Jeste. Jeste, to je tradicija. Ja sam razmišljio. Ustanovili su pored crkve Pantelej i taj krst. Ovo je dan ovoga krsta. Ovo je krst, je li tako? Mi imamo praznik Pantelej, on se slavi da, ovde. Da, da. A on je ovaj, u čast ovoga krsta kao neki ovaj duhovni branilac života naroda ovde. Čudnovato je ovo mesto. Ovo mesto je dosta motiva da se bude ovde. Imamo lepu česmu, imamo vrelo, i selo je bilo jako puno. E, to mi treba ta priča. Puno naroda, puno ovaca bilo. Ovaj prijatelj što mi je tu komšija sadašnji, u Parizu proveo ceo radni vek. On je tu imao nekada i stado od stotinu i nešto ovaca. Bili ste baš u vreme kada su sela počela se prazne. To je ono Titovo da se industrija razvija. Pa jeste, ali ja pamtim vrednost ove lepote ovog sela. Kad sam došao kao mlad, tu se formirala neka korzo. Tu je bilo tri prodavnice, trgovinske prodavnice za snabdevanje. Kolačar je tu bio. Tu je bilo zadruga neka. Tu su otkupljivala stoka u ono doba. A ovo što sam malo pre rekao, ovo što me je fasciniralo, taj korzo, čurvajni korzo, nekadašnje, ovaj se izgubio, sad izgleda u svakome, od česme dole do tih prodavnica, ona strana tamo, to ide u dva reda, omladina išla i mi to svako veče izađemo, ali pogotovo praznikom. Narod je teško radio, ali su bili veseli nekako. E, posle kako, šta je nastalo? Nastalo, znamo svi šta je nastalo i vi znate. Da se išlo trbuhom za kruhom. Pa selo se praznilo. Selo se praznilo. A tu ja pamtim tu jedno dve, tri stvari organizovano državne koje su praznila selo. To neko nije predvideo da ne može da kolhoz da se u Srbiji zaživi. Da, ruski sistem. Ruski sistem. On nije mogao da zaživi. To je na kraju i Tito priznao da ne može to da se živi. E, ali je već učinjeno što je učinjeno. Da li može da se kaže da je selo sad ispražnjeno i da samo živi evo u ovakvim situacijama? Ne. Ja mislim da će ovo selo zaživeti punim plućima da diše. Nisam očekivao da ću gradonačelnika ovde da vidim. Razgovarao sam sa Ivanom, kmetom ovde ili predsjednikom mesne zajednice. On je rekao da danas ima svečanost i da postoji mogućnost da gradonačelnik bude ovde. Dobar dan. Dobar dan. Da li ja vama dobrodošli ili vi meni s obzirom da vi često dolazite ovde? Pa ja mislim da smo zajedno dobrodošli i da smo na istom mestu domaćini svi. Pretpostavljam da pratite ovaj naš serijal, u ostalom konkurisali smo kod gradske uprave. Generalno, može li pirotska sela da se vrate u prošlost u onom smislu u kojem je nekada bilo? Pa sigurno u smislu u kojem je selo imalo svoj značaj i razvijenost 70-ih ili još možda i pre toga 60-ih, ne možemo da se vratimo.
ali možemo da se vratimo da obnovimo infrastrukturu i da ljudima omogućimo da obnove svoje domove i da oni koji žele obnove svoje gazdinstva, domaćinstva, imanja, to možemo. Ja mislim da polako prelazimo sa nekog ekstenzivnog na intenzivni način razvoja poljoprivrede, ali moje zadovoljstvo da smo u najvećem broju sela, ostalo je možda nekoliko sela koja su skrajnuta u drugi plan, da iskreno kažem, iz sticajem okolnosti, ne zbog nečije namere, ali u najvećem broju sela i u najveći procenat sela ima i kvalitetan put, ima i obnovljene puteve unutar sela, ima snabdevenost zdravom pijaćom vodom, strujom i omogućili smo ljudima da se vrate i obnove svoje domove. Raduje me da se ljudi kada odu u penziju vraćaju da žive u tim selima, da ih posećuju posle toga ćerke, unuci, sinovi, ali najbitnije i ono što je najznačajnije za mene kao gradonačelnika je da smo dakle omogućili ljudima da kvalitetno dođu do svog sela, da mogu da razvijaju i ruralni turizam i da imaju poljoprivredna gazdinstva, da imaju od nas podršku za poljoprivredna gazdinstva, da imaju besplatan autobuski prevoz za lica starije od 65 godina, da imamo podršku za decu koja idu u školu ili se rađaju na selu, novčanu podršku i razne druge mere imamo da ljudima na selu omogućimo da život bude lakši. Inače, život na selu generalno nije lak i nikad nije bio lak, ali da bude lakši i da se ljudi bave poljoprivredom, jer ovo vreme je pokazalo da je hrana koja je uvek bila važna, sada i tekako važna. I da onaj ko ima svoju hranu da ne treba da brine o budućnosti, a pogotovo ko ima zdravu hranu. Na zdrav način proizvedenu hranu, taj može da je komercijalizuje za dobar novac. Nije jedno selo, 76. Krenuli ste da se razvija, da stvorite uslove za život u gradu. Ali hoćete li jednog trenutka možda uz konsultaciju nekih ljudi, uz obilazak svega, uz prirodne uslove, da napravite još neku politiku bržeg razvoja sela? Ja sam ga tako definisao. Pa za svaki razvoj je potreba novac, dakle tako mi raspolažemo novcem. Ili u budžetu, znači ove godine mnogo smo uradili, ajde sad da malo pomerimo. Svake godine pomeramo, evo ove godine radimo Vlasi, radi se u selu Rasnica, radit ćemo put za Vejnegovac, radit ćemo put za Veliki Jovanovac, ne znam šta, još treba da pomerimo. Dakle, onoliko koliko ima novca napravimo prioritete za gradske ulice, za gradske sredine, za seoske ulice, za seoske sredine, za pristupne puteve, gledajući da nikog ne zanemarimo i da svima omogućimo kvalitetnu infrastrukturu. Ali, generalno, dakle, nikada nemate novca koliko je potrebno i zato se prave neki prioriteti, zato se odlažu radovi i prave višegodišnji planovi. Ja sam mislio da suštinski u budžetu se nešto promeni u odnosu na ranije, ali to ćete vi kalkulisati. Ne razumijem šta treba suštinski da se promeni, mi izdvajamo skoro 1 milion eura za selo. Tako da ne vidim tu nešto šta bi suštinski promenilo. Evo šta kazat ću vam iz iskustva. Recimo, u Rudinju, izuzetna škola, ne znam da li skoro bila. I tamo radimo deo puta i radili smo i za selo Ragodež deo puta, dakle, dosta ulažemo u seoske puteve, u seosku infrastrukturu, ali škole u selima su prazne i prosto nema mnogo smisla da ulažete veliki novac ne, u selo ne, ne, ako, nema, na to. Ako nemate kako koristiti. Napravili ste divan potez u Dojkincima. Dojkićima smo mislim. kupili karaulu, pa ne možemo u svakom selu da napravimo turistički ne, ili planinarski dom. Ali može recimo planinarski domovi tu, pa ne znam, na još neko mesto da se rasvetaju, što bi... Vidite da hoće planinari dolaziti. Vi razmišljate iz vremena socijalizma. Ne. 50. godina. Ne, ja gledam napred, ovo je 2030. Pa i ja gledam napred. Dakle, pravimo tamo gde ima mogućnosti za razvoj i šta im je najpotrebnije. Dakle, ne možemo u nekom selu da pravimo školu i planinarski dom ako tamo nema mogućnosti za dalji razvoj i valorizaciju svega toga.
Evo još jednog čoveka sa kojim ću razgovarati i koga slušam, gledam ga u oči i želim od njega da čujem istinu. Želim da čujem ono što je jako važno za život na selu. Kako se zoveš, brate moj? Ja se zovem Dragan Milenković. Dragan? Da. Pogledaj, Dragane, kako je lepo ovo sve okolo. Ono je onamo pola imovina moja, ako te neko pita. Vidiš ono branište gore? Da. Dole ja imam 7 hektara, to je sve moje. Ali ne radim. Eto. Zašto? Pa, kako da radim? Nemaš, ja sam počeo, ja sam steo, zato kad sam došao u penziju, ja sam kupio traktor, kupio sam spremač, kupio sam kosu, kupio sam sve živo. Probao sam onamo, divlje svinje ne iđu, sve izjedu. I šta da radim? Ajde sad objasni mi ti šta ja da radim. I... Gledaj ruke kakve su ti, sve su mozulje. Sve mozulje. I dan danas. Evo, gledaj. E, te. Ja se to ne stidim. Čuvaš on nešto? Čuvam koze, samo iz zajebanciju. To mi je jedino. Dobro, zajebancije, koliko imaš? Imao sam 10 pa sam i kupio muzalicu. Ja sam sve išao na sve, ili da radiš ili da ne radiš. Ja sam hteo, kad sam došao u penziju, mislio sam, rekao, četera, mamu mi. Prvo sam mnogo razmišljao, hteo sam da čuvam bikovi. Pa rekao, mnogo mi para treba uložiti, kupi traktor, kupi jedno drugo. Rekao, gdje sam na jedan, još 10.000 evra ti treba da nakupuješ bikovi. Rekao, bikovi ti pečalba. Ono kad stiže da se prodaje u bikovi, kad pogoda, u gubitak si. Ništa ne dobijaš. Dobro, dalje? I dalje sam okrenuo, kupi si 10 koze, čuva za decu. Sir sam prodavao, mleko, uvijek mušterivim. Zajebaju to, rekao, nije mi zor da se muče. Dobro, da li to znači da tebe ne interesuju pare više u životu? Pa znaš ko pare me ne interesuje da bude. E, a da li te interesuje da tvoji naslednici dođe da ovde pokrenu neke biznise? To me interesuje. Ja bih pokrenuo. Ajde. Pa kako pokreneš? Ajde, daj mi sad ti objasni. A šta je problem sve? Ajde. Pa problem je sve. Problem je, prvo, nemaš smeštaj. Treba se prave kale jedno drugo. Dobro. Gdje će čuvaš stoku? Ajde sad pokrenemo, kude ću vam. Ovaj naš deo ovdje za biznis, za stoku, nemoguće. Ma gledaj koliko je lepo. Možda put imate, ajde, put imate. Imamo put. Dalje, šta nemate? Nemaš mogućnost, nemaš para da kupiš, kako da kupim. Ajde sad daj mi ti da ja kupim 10 grli krave da čuvam. Ili da kupim 20 koze, koliko mi para treba? Kako da ih kupim? Pa država neka... Pa nema ne, interesuje državu. Koliko ja vidim, ne interesuje državu. Ja sam to steo start, ja sam molio. Jesi registrovao domaćinstvo? Bio sam registrovao i izregistrovao sam se. 5 godine sam bio registrovan, za 10 kila nafte da budem registrovan. Ja sam digao ruke, ja se i plaćam na gotovo. Dobijaš nešto od grada? Ništa. Jesi dobio? Ništa. Jesi konkurisao? Ništa. Sve sam kupovao keš. I dan danas to radi. Pa dobro, ali grad ima fond, daju. Pa daju, ali kome daju? Aj. Kako misliš? Pa te koja? Kako misliš kome daju? Daju ko ima vezu, ko ima... Ajde da ne pričamo. Pa ono. Pričaš to? Pa. Ma priča čoveče, zašto? Pa znamo pa se. Ne, ali pa sve jedno, znamo, ali majko. Jednom to mora da stane. Šta sad? Pa nema to da stane nikad. Pa dobro, ali ako, recimo mora stane ako pričamo. Ako ćutimo, nemoj... Ali pričamo non stop i non stop se tako radi. Ajde, ne li tako? Pa šta recimo si doživeo poslednje? Šta, jesi konkurisao pa si dobio ili nisi dobio? A ma ja sam tražio, ništa nisam dobio. A ko je dobio? Niko nije dobio u našem selu, niko ništa nije dobio. A u druga sela? Ne znam. Pa ja ne mogu sada... A malo pre si mi rekao, neke dobili... Pa dobili su ovi u Crnogorcu imao po 100 krave. Oni su dobili, dali su im po 2 krave, ja što nemam jednu, ja sam rekao tad gore. Rekao, ja nemam jednu kravu, daj mi kravu da se zadovoljim, rekao da mi je, želja mi je to. Pa ću ja tu kravu, pa ću stavim tele, pa ću čuvam. Ti daješ na ovog ima 100 krave i daješ mu pomoć kravu. Pa na što to liči? Živjeli ste, putovali svetom, stari Piroćanac, znate Pirot, o tome ćemo vi i ja u mom studiju, ali moja tema danas je selo, okay. Vranište i radni naslov je da li sela mogu da se vrate u prošlost?
Ja lično mislim da i to jedino može da nas izvadi iz ove situacije gdje se danas nalazimo. Ovo selo mora da živi, ja gledam ovako da je Tito upropastio sela, odveo je seljake u fabrike, polutani, nisu majstori, nisu zemljoradnici. On je po meni taj posao, taj vladar koga ja nisam mnogo voleo, nemam nikakve veze to sa ovim, i on je upropastio nas četiri brata, bar da su dvojica ostala na selu. U svakoj kući gdje je bilo oko 300 domova, ovaj porodica. Dobro. Bilo je tu, bilo je četiri razreda osnovne škole. Eno, škola je tamo gdje je od našeg pradeda bila kafana. I tu su posle napravili jednu staru koja je isto tako bilo bez... Nestala su deca. Bilo nas je preko 200 maltene. Ne znam koliko se toga sećate, ali ja sam razgovarao i sa ovim čovjekom koji je tu negde isto vaše godište. Mnogo ovaca, mnogo krupne stoke, mnogo dece, mnogo radosti, mnogo svadbi. Sine, bilo je mnogo stoke, tačno je, moji su imali 1000 bravi ovaca. Pojata nam je tu gore visoko. 1000 bravi ovaca? Jasno. Sad toliko nema u 30 sela? Sad nema u 50 sela. Da. Samo oni su imali, pravili su maslo ovo ono i tu je, ovdje je carski drum. Od Svrljiga do Pirota, preko Crnokušta, Staničenje, preko Budin del. Carski drum? Da, to je carski drum. I tu je deda imao, naš pradeda Čukun deda, imao je za goste, za ljude, plus je imao obor gdje je stoka, onda je ono slično pešaka, gdje je stoka noćila, prehranjena za dalji put. Razumete? Da, razumem. Jer i ovo je 54. pete napravljen ovaj put dole, nije postojao. On je tu prošao kroz naši imanje i otišao je dole. Inači je ranije bio jedini put ovaj. Vama je selo ostalo u srcu. Dolazite ovdje stalno, veći deo, ja sam se iznenadio kad ste mi rekli kad ste rođeni, veći deo godine provodite ovdje, ali dolazite da odmorite. Da li vjerujete da ovdje može da se vrate ovca, da se vrate biznis? Samo mi to recite. Ne da vjerujem, nego sam ubeđen da će to do toga doći. Na koji način? Evo, vaše razmišljanje. Moje razmišljanje je zato što ljudi, većina ljudi tako razmišlja i to osjeća, grad je već težak za život, ne može više da se opusti kao što može ovdje u selu. I ako hoće sebi da ulepša život, da ga vrati malo u mladost, da okolinu malo oplemeni, da se bavi i ono vreme kad se bavio dok je bio mlađi. Nismo mnogo radili, ali nam je bilo, to mi je jedan od najlepših perioda mog života. Ja sam tamo bio 50 godina. U Parizu. To neka sudbina odlučila da odem tamo, sad da ne pričam, zbog čega sam otišao. Da. Ali svakako, verovatno je to kao kod svi nas, koji odu negdje tako, negdje u inostranstvo, da pečale. Verovatno bio neki bolji život, neke pare i tako da. To je uvek cilj otprilike. Ali sam prvo da ti kažem da mislim da onaj moj zaključak posle svega, posle 50 godina, tamo negde, da li to bilo Nemačka, tamo negde, lepo si rekao, tamo negde. Tamo negde para nema i od života nema ništa. Ne padaju? Ne. Tamo para nema, tamo ima muka velika.
posebna muka za nas koji odemo odavde gdje smo imali jedan sasvim drugi način života. Što normalno te znaš to. I ja sam bio tamo tako dugo, veruj mi, svaki dan sam žalio što sam tamo, što nisam ovdje. Ali kad kreneš negdje, kad počneš da... Gotovo, nema povratka, da. Onda dođe porodica i tako, to je teško da se tako čovjek pomera, tako. Ali sam ipak došao negdje, izbio je na površinu to sve što je bio cilj, da se vratim. Vratio sam se bez para, ali sam... Uznamirio sam to. U stvari, ne znam kako da... Ne znam kako to odabrasim ja, znaš, Šta bi rekao... Zašto si prelomio? Kad si prelomio? Šta je prelomilo? Nešto u tebi, u srcu, u duši? Idem kući. Ne tako od jedan puta, ništa od jedan puta. Ja kao neko koji je otišao odavde, ja sam otišao, tako reći, sa sela. Malo sam usput spratio u nekom gradu. Koliko si godina imao? Imao sam 22 godine. Sam otišao. Primećuješ tu promjenu kod ljudi, odnosno šta si još uradio, ne samo kod ljudi, nego ovako da se u selu menja svest, odnos. Neću da upoređujem sa selima u nekim drugim krajevima ili tamo u Francuskoj. Pa da ti kažem, ne znam šta bi mogao ti kažem tu, ali što se tiče uslovi, poboljšanje uslova života u selo, ništa naročito. Naprimjer, ipak nešto. Dobili smo put, primijetio si asfaltiran put, 3 km do sela. Dobili smo, što je za nas predstavljalo ipak važnost za selo, potporni zid koji je dosta koštao. Dobili smo novi most. I ja baš mislim, ja sam ubeđen tako da imali smo razumevanje opštine, lokalne vlasti. Dobre. I čak u to vreme još već, onda je bio sadašnji gradonačelnik Vasić. I ja verujem i mogu da mislim da mogu to da kažem, da je on spreman da pomogne sve što je moguće da pomogne. Ne može svuda se stigne, to je jasno. Pa ne može. Mislim da čak što više mnogo toga zavisi od samih nas ovdje, šta nam treba da se organizujemo i da pravimo projekte naše, eventualne, da pravimo zahteve, znači da tražimo. I ovdje ima, ja sa njima razgovaram vrlo često sa ovim pojedincima koji bi tu nešto radili. Jedan je tu počeo da razvija tu komšija pčelarstvo. Došao do 80 košnica i onda među vremenu nije mogu da izađe na kraj, iako su to pčele. Pa ih je ugasio sve. Pa sada planira da proizvodi i već se time bavi lekovite bilje. Dobro. I time se bavi. Drugi komšija, kozarstvo. Pa ne može da krene, nema čak ni projekat i ubeđen sam da bi sredstva dobio pomoći od države, jer postoji način, ti to očito znaš, a tu treba projekat i treba procedure ispoštovati sve. Ima tu nešto. Registrovano gazdinstvo. To sve, da. Čak što više mislim da opština je spremna, koliko sam primetio, servis opštine koji se bavi kao što je Goran Popović i njegovi pomoćnici su spremni da pomognu da se pravi projekat po želji seljaka koji bi htjeli nešto da nečim da se bave. Mislim da to postoji. Ja mislim da tu postoji spremnost, ali mislim da je veći problem kod nas u selu, da se mi sami organizujemo. Da, u glavama ljudi. I da hoćemo, šta hoćemo, da vidimo šta možemo. I onda ubeđen sam da bismo dobili pomoć. Evo što me još interesuje. Ovdje život prodavnice nema, škola više nema, đaka nema. Bolje bi bilo da ti pričaš šta nema, a šta treba.
Da, da. Ovaj, nama ovde mnogo toga fali. Naprimjer, nešto što je nezamislivo, mada ja sam ubeđen, opet nismo napravili nikakve zahteve, nismo ni tražili. Znači, opet je problem u nama. Da se dogovorite. Da, zamisli, molim te. Ovaj, primjer radi, ovdje imamo u ovoj dolini dva sela, Osmakovo i Vranište. Nekada je bilo opravdanje da prolazi autobus ovdje, zato što ima tu neka deca i tako to za školu, da se skupljaju deca. Danas dece nema ili skoro da ih nema. Ima neka nova rođenja tu, ali još su mnogo mala za škole. Mi smo automatski odsečeni od života. Što se tiče mog sela, Vraništa, ja mislim da, ovaj, ja bih rekao, meni na veliko zadovoljstvo da sam tu za svakoga da ga odvezem do grad, ako nema autobusa, autobus ima samo dva puta, ima ga, znači u sredu i u subotu. Hoću s tim da kažem da je velika šteta što mi, kako je uopšte moguće da mi nemamo autobus, to ne mogu da zamislim. Da ranije, nemamo, bilo... ranije je bilo češće. Zbog dece koja su bila pa su skupljena da idu u školu i ljudi su odlazili od Pirota pa se tim istim nekim autobusom popodne vraćaju u kući. Ali sada mi nemamo autobus, a pretežno su stari ljudi. Pa i mladi da su, pretežno oni nemaju auto. I kako da se čekaju samo sredu da bi išli u grad ili subotu. To je za nas veliki problem. Žive od srede do subotu. To je za nas veliki problem. Prodavnice nema? Prodavnice nema. I mislim da, ja ne znam, ja nisam stručan za to, nisam ekonomista, ne znam da li bi to moglo da se tu nešto izvede za prodavnicu, da opština oslobodi raznih obaveza nekog koji bi otvorio prodavnicu. Da. U Prisijanu, recimo, ponedjeljkom i petkom čovjek doteruje. Pravi spisak i doteruje šećer, kafu, Može, tako se organizuje, ali mislim, zamislim to, kao da živimo na Pojati onda. Da. Ajmo sad da vidimo za kraj samo. Vi nemate ni jedno dete ovdje, što znači da su staračka domaćinstva. Imate ljude koji dolaze da uživaju u ovom selu, što je predivno, a sa druge strane, ako ti ljudi dođu da uživaju, zar oni koji bi došli ovdje da pokrenu biznis ne razmišljaju o tome da ako krenu da radi, ako mora da rade, da će oni uživati jednog dana? Gledaš me i jasno mi je što će mi odgovoriti. Nije ti lako? Ja mislim da ovdje ima ozbiljan potencijal za razvoj. Ima nešto što hoću ti kažem. Od maja mjeseca ovdje već nekoliko godina, manje od 10 godina, naglo se poboljšava. Život postaje nevjerovatno interesantan ovdje. Naprimjer, evo, moj prvi komšija je tu, jedan strašno dobar dečko, koji radi u Nišu, koji više provodi vreme nego u Nišu. Taj dečko, evo, na primjer, noćas je bila muzika, ja sam, volio sam da slušam tu muziku, samo čujem buku i imam osjećaj da postoji život. A to je dobro, da ima života, bravo, tako je. To je fantastično, zato hoću da kažem. Onda pogledaj da ti kažem nešto. Moj brat Aca ima ovdje, napravio je bazen još 70. godina. I tu dolaze prijatelji njegovi, dolaze iz Pirota, pre svega iz Beograda, mnogi dođu. Kad dođu moji iz Pariza, dovedu društvo. Kakav život se razvija strašan ovdje. Pa mi imamo namjere tu da otvorimo prodavnicu. To je jedna priča koja tek nam predstoji. Ivan, ovo je Bog poslao, pogledaj šta je ovo. I imamo tu namjer da otvorimo jednu mehanu, onako pravu starinsku. Već se vrše pripreme za smeštaj turista i to. Ja mislim da Vranište ima ozbiljnu perspektivu. Ivane, vrati osmeh, molim te. U početku si bio. Hvala ti puno da Bog da se vidjeli često. Ja se nadam. Puno.